Alo, dragi prijatelji, i dobrodošli nazad u 5 stvari u Minecraftu koje možda nisi znao. Pičemo sa sljedećom epizodom. Ako vi možda imate neku foru koji su ili koje su mnogo mnogo retke i ne znaju baš svi, obavezno mi šaljite PN poruku sa vašim predlogom ili sa vašom idejom, tako da mogu u sljedećoj epizodi 5 stvari u Minecraftu koje nisi znao predstavljati. A mi, prijatelji, pičemo sa prvom forom. I tako, prva fora glasi, ili je da možeš više glave, kao mop glave, krisati i ubaciti pa za dekoraciju, za bilo šta. Imamo ovdje Blaze'a, Ghast'a, Herobrine'a i Magma Slime. Imamo Spider'a, ovaj je mnogo sladak, ovaj slime. I ima Cave Spider, Enderman, kokoška, krava, svinja, ovca, meduza, isto mnogo lijepo izgleda, seljak i ova luda krava. I ko je ovaj ludak, ja nemam pojma ko ova budala, nemoj ni da obraćate pažnju na njega, ne znam ko je ovaj ludak, hajde da ga oteramo da, aj, pis. Znači, lude fore ima ovdje u Minecraftu. A ove komande ću vam ubacim kao ove komande ću vam ubaciti u opisu, da možete isto da se zezati, da okitite zid ili bilo šta. Sada može i ove komande, na primjer give op ili atp, to znači, ali znači op kao operator, school razmak 1, razmak 3, ova smiješna ograda, kako se zove ova ograda, nemam pojma, ako znate ubacite u komentaru, school owner, ovaj, dvotačka, langoš, neni i opet zagrada. Nego problem je da to ponekad i ne funkcioniše. Ne znam zašto, malo pre funkcionisalo, vidjeli ste mi glavu, ali sada više neće. Piše i moja glava, znači nemam pojma, to može sa svačijom glavom, znači, ali problem je da to ne može ako ste u offline modusu, morate biti u online modusu da bi to funkcionisalo. Znači to radi sa svačijom glavom, nego nemam pojma što sada ovo ne radi nekako. Ali dobro, na primjer, šta bi mogli, ajmo Gronk. Gronk, jel ga znate? Ovako. Znači neće nešto, a dobro, ni toliko bitno, uglavnom to može, nego verovatno sam ja ispao iz interneta, pa ono, verovatno neće sada, a verovatno onda ni ne bi ovo radilo, ali ok, nije ni toliko bitno. Znači ove fore imate i tu ću da vam ubacim ove komande u opisu i tako, idemo do sljedeće fore. Ok, provalio sam zašto nije htjelo, a ovako, znači morate ove komande da ubacite za glave koje... od prijatelji, na primjer. Znači ubacite slash give i onda vaše ime, school, razmak 1, razmak 3, onda ovo ubacite i onda možete, na primjer, evo da uzmemo Serbijana, Serbian Games BL, da vidimo da ćemo dobiti njegovu glavu. Aaaa, nećemo, opet ne radi, malo pre radilo što sada ne radi. Koga imam još, možda sam pogrešno pisao, možda, da, razmak, pa da, brate, on se ne piše zajedno, ili ovako, razmak, jao, brate Serbijane, ako to gledaš, ja se nadam da ne radi, da imaš da se keziš, da vidimo šta smo ovdje pogrešili, šta zebava sad ovo sranje. A, Serbian Games BL, možda ovako zajedno, ajde, dobro, ne veze, on je dosta poznat, nećemo ga reklamirati sada. E, pa ste koji smajli. Da vidimo koga imamo još. Hajmo Langošneni. Čekaj, on se piše ovako. Langošneni, ovako. Da vidimo da ćemo dobiti sada njegovu glavu. Hajmo, daj mi njegovu glavu, hoću njegovu glavu. Zašto mi ne daš njegovu glavu? A to malo pre funkcionisalo, ja kad hoću da predstavljam nešto, nikad ništa ne radi. Ajoj, hajde ponovo. Ovako, T, gore i da vidimo da ćemo dobiti njegovu ludu glavu. Neće, e baš neće. A dobro, nema veze. Okej, hajmo sad. A, evo je, gledaj kakav je lep, gledaj kako je lep. A ti, beži davde, ne paš mi ovdje u zidu. A koga imamo još? Pisao sam sada sa malim slovama i čudi me da ono radilo. A koga imamo još? Hajmo, Joleta. Jole, da li zajedno, da li razmaka, nemam pojma, full TV, da li se on tako piše, nemam pojma. Op, ovo je moja glava.
A nije, brate, a neće, a zašto neće? Hajmo zajedno, ja nisam siguran kako se on piše, sada da ne bi gledao. Ha, da li je samo Full TV? Hajde prvo samo Full TV. Ovako. A Joleta ćemo brisati, ostaćemo samo Full TV. Ok, nije. A koga imamo još? A dobro, ne mogu sad setim nikakoga imena, ali ono radi, jel? Pa se, Gronk radi, ja radim, samo trebate ubaciti pravo ime kako treba i onda sve radi. Tako, prijatelji, idemo sada konačno do sljedeće fore. I idemo sa drugom forom. A Luka, ne možeš nategnuti kada gledaš u ogradu. Kada ne gledaš u ogradu, naravno može, može i da pucaš. Ali kada gledaš u ogradu, to ne može, jel? Nemam pojma. Nije ni to nešto korisno, ali dobro je da znaš, pa čisto onako. Znači, kada gledaš u ogradu, ne možeš da potegneš Luka. Naravno da može kada si malo dalje, ali kad se približavaš... Da vidimo što će se desi. A, ipak može. Samo forum. A ne možeš ono kad si blizu, ne možeš da nategneš Luka. Ja ste znali za ovo. Brate, mene varaju oči. Šta je ovo? Nigde ja ovo nisam vidio. Pa, da vam pokažem kako se radi ovo. A, fore glasi ovako. Možeš u jednu sliku dva itema ubaciti. I da, to je tačno. Možeš. Evo ovako. A, staviš jednu ogradu. Iznad ove ograde još jednu, staviš jedan okvir i sada malo je to triki, ali ja ovo baš slavim. Znači možete kombinirati ovo kako hoćete, čekaj, ovo mi ne treba. A znači morate malo tu od iza nekako da pogodite još nekako da ubacite jednu sliku. Da vidimo da sam ubacio sada dve slike, znači ovo ćemo ostaviti ovako i da vidimo da možemo sad ubaciti ovu strelu nekako isto ovako. Moramo nekako tu unutra da ulazimo ovako i da ubacimo. Evo je. Znači može u jedan okvir da se ubaci hladno dve slike. Jel se znali za to, prijatelji? Što je još cool je ovo, znači možda se prekrste dva mača. A ja mislim da to može sada više puta da se radi, samo trebaš lepo da pogodiš ovaj item frame i onda kad to ubaciš 1000 slike ako hoće. Možda ne može 1000 slike, ali ono, dovoljno ono za dva mača. Znači cool fora. Idemo sa sljedećom forom, a poruku mi poslao Marinko Jovčić i on kaže da golemi ne znaju da plivaju. Da vidimo da li je to tačno. Iron, golemi ne znaju da plivaju. E sad ću da vidimo da li je ovo tačno. Ovako, pravimo jedan golem, da vidimo, je li on ide ovako ošto ili ide tri bloka u gore? Ne, tako je. I sad ćemo ga vući u vodu ovog Iron Golema i da vidimo da li on zna da pliva. Pa za sada dobro pliva, ali... Opa, ne, moj golem, gdje si, brate, ne vidim te. Jao, pa ti ne znaš da plivaš, stvarno. Sramota. Znači, Iron Goleme ne znaju da plivaju. I tako, hvala ti za poruku. Ovo je bila nažalost jedina poruka koju sam dobio, ali dobro, ja sam snimio ove 9 epizode malo unapred, tako da nisam imao do sada još toliko puno prilike da čitam vaše komentare, ali nadam se da će tu i tamo neki komentar ili neki predlog, neka ideja doći od vas. To bi me mnogo, mnogo radovalo, tako da pišite komentare, ne zaboravite ako nešto imate novo ili neku ideju koje ne znaju baš toliko puno ljudi, onda kad to da predstavljam i tako da se svi zajedno radujemo i smejemo. Sljedeća fora i zadnja fora za danas glasi ovako. Možeš vukovima ili kerovima ogrlicu ofarbati u koju boju hoćeš ili koje boje baš ima. To može i sa kožnim oklopom, ali i može sa kerovima. Znači ja to mnogo, mnogo slavim, a za mene je to mnogo zanimljiva fora. Znači ne mora ono uvijek da bude crveno, tako ono, pa... ono dosadno crveno, može i lepo da se ofarba u plavo, u sve boje koje hoćete. Tako, prijatelji, sad je na vas red da vi meni kažete šta ste znali, šta niste znali. Ako imate neki predlog,
ono vi ga pišite i tako. Hvala da ste bili tu i ostavite like ako vam se svidelo, slušam vam učedecu, vidimo se i čao!